Dragi prijatelji, uvek neko drugi je gost u ovom studiju Radio televizije i uvek su zanimljivi, nadam se, interesantni gosti koji imaju šta da kažu, a boga mi šta da pokažu. A ovoga puta ćemo malo ploviti brodovima, ali nećemo daleko stići jer su oni zarobljeni u male i velike bočice, kao i umetnička dela, pravi mali likovni radovi, pa ćemo pričati o jednoj izložbi. Sad sam vas totalno zbunila, dakle ne znate da li je izložba brodova, da li je izložba umetničkih slika, ali sve ćemo mi to na tenane da pričamo sa današnjim gostom. Gospodin Ivan Šokčić Bato je moj današnji gost, dobrodošli. Hvala. Ja vama treba da se zahvalim, s obzirom da znam da vas je uhvatio virus i ipak ste izdvojili vreme, ali na mene ne može da pređe, ja sam ga već imala, tako da nemojte da se sekirate, ali lepo od vas, zaista profesionalno što ste došli da nas ispoštujete. A mi smo jako bili nestrpljivi da čujemo, pošto ste sad nedavno bili u Beogradu, otvorena je vaša izložba vaših radova, brodova u boci, po tome ste prepoznatljivi. Kad je tačno bilo otvaranje? Otvaranje je bilo 19. 19. aprila. Da. I to je bilo u prostoru Narodne banke Srbije. Narodna banka Srbije. I otkud tamo u tom prostoru sad? Vaši brodovi? Za takav prostor i za takvu izložbu treba pre svega mnogo rada. U to ne sumnjam, i imate puno. Mnogo sreće i mnogo dobrih ljudi koji su spremni da pomognu. Koji je prepoznao prave stvari, ja bih rekla prave vrednosti. Baš u tom smislu. Pa to koliko vi dugo pravite te minijature, te brodove u boci? Pa jedan radni vek, 40 godina, tako da mogu bi u penziju da odem kao... Jeste vodili evidenciju koliko ste ih do sad napravili? Ne, nemam tačnu evidenciju, pa negde oko 200 brodića sam uradio, većih, manjih. Ne računam one sitne što poklanjam kao suvenire prijateljima, te male, ne, ali ove koje svrstavam u svoju kolekciju ima preko 200. Koliko ih je bilo na izložbi u Narodnoj banci sada? Sad na izložbi ih ima, pa rekli smo ovako, 99. I posle snimanja jedne emisije na Beogradskoj televiziji su me nazvali da pitaju što baš 99, da li ima neke simbolike u tome. Prvi mah nisam imao objašnjenje, nisam se setio i posle razmišljam. Pa 99 je jedan broj koji zahteva za sobom sledeći. Da. Znači toliko je neobičan broj da vapi za onom stotkom. To znači da nije dosta ovi 99, moram i 100 uraditi, ako uradim 100, uradit ću i više. Dobro, sad bilo je otvaranje, pa ste se onda i razboleli, pa pretpostavljam da sad u ovom periodu baš i niste ništa radili, ali da li se desi nekada čisto sumnjam, da napravite dužu pauzu od 2 nedelje, ali da baš ništa ne radite? I tako nešto se ne dešava. Imam običaj da kažem, ako mi jedan dan prođe da nisam uradio ništa što ostaje trajno, taj dan mi je uzalud prošao. Znači, volite i za sebe ipak da ostavite svaki dan nešto stvaralačko. Dobro, ako to nije baš brodovi, počeo sam ja da radim i druge stvari, sirom prilike, naterali su me. Šta radite? Silom prilike? Silom prilike. Počeo sam da slikam. Počeo sam da radim slike od bakra i mesinga. E, to je sad nešto. To je opet dve nove stvari. To su me naterali na taj način da, evo sad, to sam 100 puta ponovio. Najutim se na gospodina Tereka, ali svaki put na neki način malo prebacujem. On je krivac, znači. Da, ali hvala mu u svakom slučaju. Čak sam to i potvrdio da nisam gnevao na njega, bio prvi subotički likovni bijenare. Ja sam postao jedan moj rad, to je brod u flaši od 5 litara sa brodom koji je 80% od bakra urađen, od bakarnog rima, bakrom okovan, bakarna jedra, sve to je prava skulptura u flaši. Ja tvrdim jer tako nešto niko nije radio i stvarno je to takav posao, to nije modelarstvo. Nije maketarstvo, to je nešto posebno, to je po mojoj zamisli, po mojoj kreaciji, sve je to lično moje unešeno u tu flašu. Kad sam otišao na otvaranje, moj brod nije bio izložen. Kad sam pitao gde je, rekli su da to nije umetnost. Nego šta je? Ne znam. I ja sam se najutio, pokupio moj brod, došao kući i posle toga iz inata sam uradio 18 vojvodnjanskih salaša, minijature 2,5 puta 4
cm u malim flašicama na drvenom štafelaju svaki postavljen. To je bio moj odgovor na to i bilo je u našim novinama ovdje je bilo objavljeno, minijature stvorio inat. Da, pa baš tako. To je tako počelo. Da dokažem da se ne ljutim na njega, sam posle toga kad je bilo prošle godine, tražili su da se predloži neko za zaslužnog građanina Palića. Ja predložim njega. Još se ovi čudili prijatelji moji kako ga ja predlažem. Rekao, što da ne, on je jedini koji na Paliću u toj našoj biblioteci išta radi u vezi kulture, u vezi slikarstva, bilo šta pozitivno, drugog ja ne znam. Pa čudna stvar je to što ja pojma nisam imao. Mene su iz Bačke Topole udruženje za negovanje kulturno-istorijskih vrednosti Beniksal. To udruženje mene predlože. I Terek dobije i ja dobijem. Dobijem priznanje zaslužni građanin, ali nažalost to je tako prošlo kao potapšali me po ramenu, ti si dobar, ali nikom nemoj reći. To je jedna televizija prikazala ukupno za 2,5 minuta programa, ali je li i celu sedmicu i dodjelu priznanja i proslavo sve 2,5 minuta. Od tog sam ja dobio neke 3 sekunde valjda, onako u prolazu. Ali zato ima ljudi koji znaju da cene prave vrednosti, pa onda vas na neki način nateraju da to što radite iznesete i van ovih subotičkih okvira. Ko je zaslužan najviše za tu beogradsku izložbu? Znate što sad da počnem tu imena neka da ređam? Nekog bi izostavio. Jako je to nezahvalna stvar da počnem da se zahvaljujem ljudima. Jer uvijek će nekog da ga uvredim ili da ga izostavim. Ali šta je tu Rotary recimo uradio? To znam da su i oni jednim delom učestvovali da, na neki oni, način. Da, oni učestvuju u organizaciji, oni mi obezbeđuju transport, pomažu mi u svakom pogledu. Pomogu mi i likovni susret, dobio sam postamente koji su odavde odnešeni, na čega su postavljene moje vitrine. Imam ja tu pomoći ljudi, zato kažem da treba puno, puno dobrih ljudi. Više od onih 2,5 minuta što ste vi dobili kao zaslužni građanin. Više od toga. Šalim se. Ali možda ćete vi sada vašim brodovima zaploviti i preko okeana, možda u Japan. Znate zašto vam ovo kažem? Zato što sam čula da je na otvaranju bio i gospodin ambasador Japana u Srbiji, Crnoj Gori, Toshio Tsunozaki. Da. Glumac Dejan Lutkić je u ime Narodne banke Srbije otvorio izložbu, koliko čujem, i magistar Miloš Popović, asistent guvernera, takođe, i u ime Rotary kluba gospodin Nikola Obradović. Kakve reakcije interesuje me upravo ambasadora japanskog na te minijature? Jer oni isto rade tako neke specifične stvari, Japanci su poznati po tome da i oni rade tako neke minijaturice i tako neke specifične stvari, jer ste imali neku povratnu reakciju ili da ste možda videli kako on reaguje na te vaše stvari? To je interesantno. Ja sam bio pre svega totalno izgubljen na tom otvaranju. Meni je to sve... Kao da se ne radi o vama. Da, na otvaranju sam ja progovorio nekoliko reči, pošto sam radio za banku jedan brod kojem su jedarca urađeno od novčanica. Naše papirne novčanice, ali nisu u boji, nisu crno-bele, nego izgledaju onako izbledele, žute kao da su stare, normalno i format je prilagođen jedrima, ali fino se vidi sve. Zašto nisu dali prave? Nisu bile prave? Nisu prave novčanice. Nisu dali prave, onda najveće. Ne, nisam ja hteo. Zašto? Zato jer to bi bilo šarenilo, a ja ne radim ništa u boji. Pa pazite, ja ne bi šarenila, pa ja bi uzela one najveće, imaju najveću vrednost i ista boja i samo bi od njih pravila i onda bi odnela kući, hvala lepo. Videli ste, slikali ste i ja sad nosim kući. Ne, sam brod puno više vredi nego što bi te novčanice vredile što sam... Stvarno, je li to prodajna izložba bila? Biće. Biće, prodajna. Biće. Otvorena je do 20. maja, je li tako? Malte ne tu pred noć muzeja. Ne, posle noći muzeja. Posle noći muzeja. A za noć muzeja vi spremate nešto posebno? Spremam nešto posebno. Imam započetih 9 brodova u jednakim flašama, na jednakim postojima.
jedan je potpuno gotov i računajući od toga unazad, svako emfari jedan deo više. Znači onaj posljednji ima svega jedan jarbol. U stvari, da, jedan jarbol. I onda ćete postavljen. To tamo na licu da, mesta? Da, tamo, svakom brodu će kao dodati. Kao atrakcija? Da, to niko do sad to nije prikazao. Ja sam napravio i DVD, kako uraditi brod u boci. I nosio sam tu školu, prikazivao sam na monitoru. U Zološkom brtu sam 2 godine za 1. maj pravio izložbu. Tamo 10.000 ljudi prođe za 3 dana. To ovdje, nigde vi to nemate tu u okolini. Ili kupe? To vi meni recite. Ne, ne, ne. Ovo u Zološkom vrtu nije ni bila prodajna izložba. Inače, prodavao sam normalno da sam kako prodavao. Je, kako Beograđani reaguju? Jel rado kupuju? Ili još sad, malo onako? Ne, ne, sad se samo interesuje jer još nije prodaja. Ali verovatno čujete da li se interesuje. Ali oni komentari su stvarno vrlo, vrlo pozitivni. Oni su prosto oduševljeni. I vidim ja u čemu je stvar da izložbi raznih i slika i skulptura i svega imate, svakodnevno se negdje dešava. Ovo je nešto sasvim drugo. Pa kako da ne? Ovo nigde niko nije do sada video ovoliku količinu, 99 pa kako flaša da sa brodovima. To je za njih na neki način atrakcija i vrlo je interesantno. Koliko vremena treba recimo da, ne mislim sad za najveću flašu od 5 litara, ni onu najmanju što pravite, ali jednu prosječnu flašu, koliko vama treba vremena da završite jedan takav brod? Pa, recimo to oko mjesec dana. Ali za onaj balon koji... Što ste pomenuli? Balon od 50 litara, da. To je Santa Caterina do Monte Sinai. On ima 760 delova otprilike, nešto malo više. To je jedan jako lijep jedrenjak koji ima 6 paluba u visini. I na tim palubama okolo broda je postavljeno 140 topovskih cevi. To je puno konopaca, jako lijepo razapeta jedra. Stvarno lijepo izgleda, ali to je više od pola godine rada. Pa verujem. Njegov... A šta, resti mi meni, Bato, vi kažete, malte ne čitav radni vek ste proveli radeći, praveći te brodove, 44 decenije skoro, je li tako? Je li splativo, mislim, možete li da živite od toga? Ne, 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 nikad ja to nisam radio da bi od toga živeo, nisam ni mogao živjeti. Nađite mi neko ko danas može od umjetnosti da živi, a da nije neko veliko ime, nego da je jedan prosječan čovjek. Ne, možda ne, vam se sad posreći, posle ove izložbe Beograd je čudo. Možda vas ovaj Toshio Tsunozaki odvede u Japan, otkud znate. Da, kod njega smo prekinuli, kad sam sišao sa Bine. Da, da, da. Moj kratki govor se sastoji od par rečenica što sam se zahvalio svima, banci i tako dalje. I još jedna moja rečenica je ta bila da u zadnje vrijeme mi svi sanjarimo pomalo. Ali nam se jako retko ostvare snovi. Danas se meni jedan san ostvario. To je bio moj veliki govor. I siđem sa stepenica, stanem tamo na moje mjesto sa strane desne i tam je pored mene jedan čovjek pruža ruku. Pogledam u njeg, pružim ruku i on a vi čestim. Ti ova poči, jel? Ne, ne, nije neobičan. Čak za Japanca, mada sam ja judina, ali on je od mene viši 4 prsta bar. I kaže on, čestitam. Rekao, hvala. Kaže, jer vi ste sve pravili, rekao jesam, dosta dobro govori čovjek srpski, ne dosta dobro kao Japanac, puno bolje nego što ja japanski govorim. To sigurno. I dam ja njemu vizit karticu, on izvadi njegovu kuticu, lijepo i meni vizit karticu, onda sam video s kim govorim i pita kako, a ja baš slučajno imam u džepu još jedan DVD kako uraditi brod u boci i ja mu poklonim DVD i on se zahvali. I tamo jedan gudački kvartet svirao jako lijepo, ali on je to ostavio, kaže idem da gledam ponovo. I kaže žena da je on najpažljivije i najviše vremena proveo oko brodova. On je kružio cijelo vrijeme i sve zagleda, sve detalje. I divio se sigurno. Divio se. Ma ja vama kažem da će to biti sljedeći vaš poduhvat, da ćete vi otići preko okeana, da će taj, nekako da mu zapamtim ime Toshio, vas zvati. Preko ambasade. Evo sad je on bio u Subotici ovdje. Ha, eto. Bio je... Evo oko vas nešto se vrti. još prije nego što smo se sreli, pa u muzeju on otvorio izložbu, ima u muzeju slika. Vidite, sve vam je bliže i bliže. To je sve signal.
A ja sam prošle godine za 1. maj, posle one tragedije u Japanu, za 1. maj, pošto su Beograđani jeli, čupali drveće iz ruku jednim drugima, japanske trešnje, sećate se, da, da je bilo baš ovaj ružna pojava, ružna slika. Ja sam ovdje u Zološkom vrtu postavio jednu bocu, pošto ja imam na izložbama običaj jednu bocu da stavim sa porukama u boci. Ljudi ubacuju razne poruke, ovdje sam napisao poruka narodu Japana. I stavio tu flašu i kažem u Zološkom vrtu i nazvao sam, stvari postao mail Vuku Bojoviću, rekao ja sam pokrenuo ovu akciju, tu ljudi ubacuju, ima toliko naroda, ali da se to odnese u Beograd, da se dopuni ta flaša i onda da se to komplet tako preda tamo ambasadu nekome. Ipak mislim da je to jedan lep gest, odlično. Ali, nije naišao na odjek i na razumevanje. Ne, pa gde je ovdje novac? Da, to sam htjela da kažem. Nema interesa, žalosno je to, ali vi ste čovjek pun ideja i neiscrpni ste u tom vašem stvaralaštvu i ja vam zaista želim još mnogo uspešnih izložbi i zaista bih voljela da vaši brodovi preplivaju okeane i da stignu na neke daleke destinacije i mislim da svako ko i ole voli kreativno stvaralaštvo i ko razume umetnički rad i talenat, davamo sigurno da je priznanje kao i ja, ali u svakom slučaju lepo je čuti da imate i priznanja i sa strane od ljudi koji ne žive u Subotici. Šta vam je sljedeće, Bato, sem Noći muzeja, da li imate još neki plan za ovu godinu? Pa ne znam, sad puno zavisi od toga kako će se ovo okončati i po financijskom pitanju. Na kraju krajeva ja sam i prinuđen da prodam ovo. Inače, naravno. Pa. Znači, ko zna da će... Puno se tu uložilo i u materijala i rada i svega. Nije, to mi je najveći problem što optika, evo, oči me pomalo već izneverili. To je 5.25 i nije više za taj rad toliko koliko bi trebalo. Ruke one još mogu, ne podrhtavaju, ali oči to je. Ja vama želim puno zdravlja, da vas služe oči, bar da stanu na ovoj dioptriji, da ne idu dalje i da još uživamo u vašim radovima, ali evo malo ćemo uživati još koji minut u vašim radovima, a onda idemo dalje. Bato, još jednom hvala puno i drago će mi biti da vas ponovo ugostim jednom drugom prilikom kad budemo opet imali dobar razlog kao što je neka tako interesantna izložba. Hvala vam još jednom. Hvala vama. Kud plovi ovaj brod, kud ljude on nosi, i da li iko zna što more sprema, kud vodi ovaj put kojim smo krenuli, od svega samo znam, povratka nema. Na moru ljubavi i na pučini sna, ovaj brod što srce odnosi, taj put je tako dug, a luka nema. Na moru ljubavi
pučini sna. Tako dug.